Pozdrav ljudi, dobro došli u još jedan novi klip sa Remom. Konačno da vidite i novi setup, nema više one kutije, sad nam je tu mikrofon, izgleda mnogo profesionalnije, moram da priznam. Perfektno, perfektno ako mene pitate. Tako da, hvala svima vama koji ste omogućili ovo i da eShark postane oficijalni sponsor kanala, hvala vam od srca. Ali danas nismo tu da pričamo o tom. Danas, braćo, za vas imam taj klip koji ste tražili toliko dugo, a to je optimizacija kompjutera za najveći i najbolji FPS koji možete da imate u Counter. Morate da razumete da ovo radite na sopstvenu odgovornost i ono što ja budem pokazao u klipu i ukoliko vam se nešto desi, da znate da ja za to ne odgovaram. Ja ću da vam pokažem isto ono što sam uradio i ja što za mene radi savršeno. Ukoliko za vas ne radi, uvek možete da reinstalirate sistem i da se vratite na stari. Ali, čisto disclaimer, da ne bude postaje Rema ne radi mi ovo, Rema ne radi mi ono, da znate da radite na sopstvenu odgovornost i ako vam nešto ne bude radilo, pokušat ću da pomognem, ali nije na meni. Vi bi mogli kao znak zahvalnosti za ovaj klip da zapratite Trovo, molim vas, ja tamo zarađujem pare, tu je bukvalno, kad dođete da me gledate, kao da ste mi donirali pare kad streamujem na YouTube-u, realno. Tako da, ukoliko možete i hoćete da pokažete podršku zbog ovog klipa, trovo.live, /rema, dođite u što većem broju možete, jer nisam nešto mnogo streamovao zbog tima prethodnih par nedelja, trebaju mi sati do kraja meseca, tako da bio bih vam zahvalan od srca ukoliko biste došli. Ja neću ni da dužim više, idemo direktno da vidite šta sve treba da uradite kako bi vam Counter radio perfektno. E pa ovako, braće, ovde na ovom Google Drive-u stavit ću ga u opisu klipa da skinete. Nalazi se Windows verzija Kirby OS. To je inače običan Windows, samo da kažemo stripovan. Izbačene su neke stvari koje vam ne trebaju za gaminga, koje vam stvaraju input lag manje više i koje vam na neki način smanjuju FPS u igrici. Ovo naravno možete da radite za bilo koju igricu ukoliko vam imali FPS, da li to bio LoL, Counter, Valorant, Fortnite, Warzone, nebitno, ali mi ćemo se fokusirati na Counter jer je priča oko toga, zar ne? Da biste uradili ovo, treba vam USB od 8 GB kako bi stavili na Rufus. Kucate u Google, kucate Rufus download i ovdje ćete imati ovaj rufus.ie gdje ćete skinuti i tu napravite bootabilan flash. Ukoliko ne znate što radite, nemojte. Ukoliko hoćete da naučite, imate dosta YouTube klipova i tutoriala kako napraviti bootabilan flash i naravno kako instalirati sam Windows. Nakon što ste skinuli, pokazat će vam se ova slika. Vi ovdje pod device stavite vaš USB, selektujete. Kada imate da stavljate ovdje, da izaberete file, to bi trebalo ovdje da bude, izabrat ćete ovaj file koji ste skinuli. Znači vi skidate Kirby OS 21H1-NA. Donja crta NA znači engleski, ovaj D je na nemačkom, tako da znate. Skinete ovaj i onda taj ISO stavite u ovaj Rufus sa 8 GB. Treba vam minimum 8 GB USB. I ovdje kad vam piše ready, završite sve, resetujete komp, uđete u onaj bootabilan drive ili BIOS, zavisi, selektujete USB i onda krenete instalaciju novog Windowsa. Nažalost, ja ne znam kako da snimim BIOS, tako da neću moći da vam objasnim, ali uglavnom BIOS se otvara na delete key-u na tastaturi, znači delete dugme i otvara vam BIOS. Pod drives nađete USB, kliknete na njega i otvorit će vam instalaciju samog Windows. Kao što sam rekao, ukoliko niste sigurni, ne želite ovo da radite, ne morate, ali preporučljivo je da se odradi ovo ukoliko želite maksimalan FPS da izvučete iz kompa. Naravno, uvek možete da pokušate i s ovim Windowsom koji trenutno imate, pa da odradite neke stvari da vidite da li će da vam pomogne i to je jedna od opcija. Ali za najbolji rezultat preporučuje se da se skine ovaj Windows i onda posle da se odrade još par stvari koje trebaju. Nakon što ste instalirali Windows, bukvalno će vam biti ovako crn ekran kao što je meni, kao što vidite. Evo, čisto da vam pokažem da se o Kirby OS-u
radi i kod mene, kao što vidite device name kirbiosv1.2, da ne mislite da vam stavljam nešto, da ja to ne koristim, ja to koristim sve vreme. Iskreno moram da priznam da mi igrica mnogo bolje radi i sa ovim komponentama koje imam. Imam stvarno dobar FPS za ovaj monitor, mogu poprilično lepo da igram osim na nekim mapama, ali svakako savršeno radi. Ono što treba da uzmete u obzir je to što ovaj Windows isključuje neke stvari, tipa ako ste programer ili nešto, možda vam ne radi baš savršeno neki program, nisam siguran. Za mene sve radi Photoshop, Vegas i sve ostalo mi savršeno radi, Counter, Anti-Cheat, ali znam da možda postoje neke nesuglasice između Windowsa i nekih programa, čisto da ne budete zbunjeni zašto neće nešto da vam radi, tako da ukoliko imate dva hard diska ili SSD i hard disk, instalirajte ovaj Windows na SSD, ubacite igrice, a na drugom hard disku imate normalan Windows i tamo koristite šta vam sve treba, to je moja preporuka. Nakon što ste instalirali to, ovde kad uđete u C pojavit će vam se ova to-do lista. I sad, vi ovde na to-do imate milion stvari koje možete da radite. Naravno, zavisi da li imate AMD driver, Nvidia driver, Chrome, da li hoćete, Firefox, ali sve imate u jednom klipu koji je na engleskom. Znam da možda neko od vas ne priča savršeno engleski ili ne razume, ali dovoljno je lako ispratiti ceo klip. Tako da ću ja taj klip staviti u opisu. Znači, pored Kirbiosa imat ćete još jedan klip koji treba da odgledate da vidite šta sve ove stvari znače za komp i kako treba da ih iskoristite. Znači, ovo instalira Chrome, ovo instalira AMD drivere, tačnije vi ih skinete pa instalirate. Nvidia driver, isti slučaj ukoliko imate Nvidia grafičku. OpenShell je ovaj kao start menu koji je, da kažemo, malo onako prostiji i lakše da se koristi. 7-Zip, znate već to za pakovanje failova i tako to. VLC player, pošto u ovom stripovanom Windowsu nemate Windows Media Player, treba da instalirate ove ukoliko želite gledate filmove, klipove, plus 18 i tako to. DirectX C++, to morate. Drivere ovde vam bukvalno pokazuje drivere koje treba da instalirate. Naravno, u klipu će vam reći koji su preporučivi. Ja, vidite, nisam instalirao sve. Postoje neki driveri koji treba da instalirate, neki ne, ali eto, vidjet ćete u samom tom klipu kako i šta treba da odradite. Verujte mi, FPS će vam biti znatno veći. Aktivacija Windowsa, naravno, ako imate neki kod, aktivirajte Windows ili kako to već radite. Pravit ću se da ne znam. Ali sve u svemu ovo radite tako što uđete u C, idete to-do liste i tako to. Naravno, pre svega, pre nego što odradite sve to, uđete ovde na start, kucate update i izbacit će vam Windows update. Pre nego što instalirate bilo šta od ovoga, izbacit će vam Windows update i update-ujte taj Windows na poslednju verziju. Znači, to je nešto što morate obavezno da uradite kako bi vam radio Faceit anti-cheat i da nemate nekih problema sa drugim anti-cheatovima ukoliko, naravno, igrate SEO ili tako nešto. Obavezno, prvo Windows update, pa onda idete u C to-do listu i radite sve ostalo. Zapamtite. Nakon što ste odradili sve ovo, napravit ćete restore point ovde na kraju, sve stoji tamo u tom klipu koji objašnjava taj lik i ovde imate ove kao CMD failove koje možete i ne morate da iskoristite. Ja ih i ja sam iskoristio jer kao što vidite ovde ako uđem, s obzirom da ajde sad imam OBS uključen, ali samo 2.6 GB od 16 na ovom Windowsu. Kad mi ne radi OBS i kad startujem PC, meni stoji 0.9. Znači, toliko malo uzima rama da vam igrica perfektno radi, verujte mi. Znači, savršeno radi igrica, tako da verujte u ovaj proces i verujte bratu. Ukoliko želite, disablujete services, disablujete updates i disablujete UVP. Ja sam to uradio, naravno imate taj restore point ukoliko se desi nešto, neki blue screen ili nešto i onda možete da se vratite bez ovoga, ne morate da koristite. Ja bi samo onda preporučio tipa services disable, uglavnom ovo kozuje blue screen ili dešava se blue screen kada imate ovo disablovano, ali ovo možete lagano da disablujete bez problema. Nakon što ste odradili sve to, restartujte PC, instalirajte Steam, instalirajte Counter. I ono što bi trebalo kod Countera da uradite, verujte mi, evo sad ćete vidjeti kod mene, ne treba vam previše launch opcija. Ja imam no browser, tick rate, frekvencija 144, imam 144 Hz monitor, no join, no vid,
i Altered Party, to mi je zbog OBS-a kako bi mogao da streamujem Hunter. Inače, ne treba vam bukvalno ništa drugo. Ukoliko želite i moj config, iz nekog razloga stavit ću i njega u opisu, čisto da skinete pa možda testirate da vidite da li vam dobro radi ili ne. Stavit ću i moj config tamo, ali preporučio bih vam da sami testirate šta vam najbolje odgovara i da onda krenete tako, jer mislim da je mnogo lakše i mnogo bolje tako da se naučite nego da kopirate od nekog drugog. Nakon što ste instalirali sve i Counter i to, ja bih vam preporučio da instalirate ovaj proces Lasso. On je poprilično dobar program u smislu da on je poprilično dobar zato što možete da stavite high priority za Counter, da ne morate stalno da idete kroz task manager pa da svaki put kad uđete u Counter stavljate isto. Naravno, morate da budete u Counteru, onda da se alt tabujete kad instalirate ovaj program i odradit ću ono što sam ja odradio i što mi je dalo poprilično veliki boost u FPS-u. Naravno, ako imate neki procesor koji ima samo 2 kora ili nešto, možda vam ovo neće pomoći, ali pokušajte za svaki slučaj. Idete na CPU priority always i stavite na high. Ukoliko vam loše radi ili vam seče, stavite na above normal i radit će vam bolje. Svakako, preferenca i najbolje bi bilo da se stavi na high. CPU Affinity, idete na Always i odštiklirate CPU 0. To je meni, braćo, iskreno dalo najveći FPS boost, tako da možda će pomoći i vama. I samo odštiklirate to, onda idete na IO Priority i stavite na High također. Application Power Profile, stavit ćete Kirby Power Plan. Ovo Induce Performance Mode štiklirate jer neće biti štiklirano. CPU limiter možete da stavljate ukoliko želite, ali ne morate, imate neke YouTube klipove za to, slobodno proverite. Kliknete Exclude from Probe Balance, treba da vam bude štiklirano kao kod mene. Onda na More, Memory Priority, Normal, Disable Idle Saver i to isto stavite. Hard Throttle, Default, No Throttle i to je otprilike to. Zatvorite ga, pustite da radi program dole kao što vidite. I samo restartujete Counter i nastavite gde ste stali. U, braću, moram da priznam, ovaj kombo izgleda bolesno. Ali, evo, čisto da vidite, mislim, meni Counter stvarno savršeno radi. Sve radi normalno kako bi trebalo i bez problema, tako da, ono, testirajte, vidite da li vam odgovara. Meni stvarno predobro radi Counter kako sam instalirao ovaj Windows i poprilično sam zadovoljan kako sve radi. Naravno, čekam novi komp i na novom kompu jako će da bude poprilično dobar. Ću da stavim isti ovaj Windows jer sam vidio da dosta profesionalnih igrača u Counteru tačnije koristi ovaj Windows, tako da ću koristiti i kad stigne novi komp, što da ne. I to bi bilo to, braćo moja. Iskreno se nadam da će vam ovaj klip pomoći drastično da imate bolji FPS i da možete da igrate Counter normalno, jer ja stvarno to želim da imam. Iskreno, voleo bih da svima vama mogu da dam neki komp da možete da igrate normalno igrice, ali nažalost trenutno nismo na tom nivou. Možda u budućnosti pa radimo neki PC giveaway ili nešto za sve vas. Svakako, ukoliko vam je ovaj klip pomogao i ukoliko ste zadovoljni rezultatima, molim vas, zapratite Trovo jer to mi previše znači trenutno. Tamo zarađujem pare i to mi je, da kažemo, neki safe zone, jer tu kad me gledate isto kao da ste mi donirali bukvalno, a meni mnogo pomaže. U što većem broju dođete, meni je mnogo lakše da skupim te sate i da uđem u taj Trovo 500, tako da ako želite od srca, bih vas zamolio da dođete i zapratite Trovo. To je jedina stvar koju želim za ovaj klip. Potrudio sam se da objasnim sve detaljnije, imati klip u opisu da vam objasni sve što vam treba, ali mislim da može poprilično da vam pomogne. Obavezno lupite i like na ovaj klip da dođe u recommended, naravno i subscribeujte se ukoliko niste na kanalu i to mi poprilično znači. I to bi bilo to, braćo moja, nadam se da ste uživali u klipu i da vam je pomogao da pucate neke glave, da lete headshotovi na sve strane, vi nastavite da igrate deathmatch, nastavite da gledate da moje i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.